Ćao, Majo. Ćao, baš ti je lepo ovde. Majo, čuj ovo. Fazon je fenomenalan. Kaže, na letovanju šetaju Plavuša i policajac pored mora. Plavuša vikne: vidi dušo, vrabac. A policajac će: srce, nije to vrabac nego galen. Od njega se pravi čokolada. A ima i onaj, jer znaš zašto se Plavuša vrti oko bandere? Pa trudi se da pročita roto reklamu. Znaš šta se desi kada se Plavuši presadi mozak? Pa mozak je odbaci. I to na moj račun, zato što sam plava. Pusti me, odlazi. Neću više da se družim sa tobom. Ma ne, Majo, izvini, pa nije na tvoj račun, stani, nemoj da se ljutiš, Majo.